Idemo leđa. Pošto si rekao da ti on, nema ni ruku. Da je on trezan u nekom klubu, tebe kitio parama. Da je pijan bio parama. Ali nema veze. A trezan u klubu, prosloba trezan u klubu, to je nemoguće. A treće sloba trezan u klubu, kiti i kaču. Je nemoguće. Nisam završio, hvala Miljane. Hvala. Ajde Miljane da kaže, devojka na... Molim vas, utišajte pevača, reditelja, kandidata, obezbeđenje, security, producent i šta već. Igrač, menadžer, pisac, deset zanimanja. Ajde. Jebe malo za me da... Znači, mi ono tačno traži, ne treba niko da ti ja... Ajde, da pričaš celom to, opet ti kažu. Malo vas, Anđela. Ona bi pričala. Kažem, to što se čuo uopšte nije tačno trač, meni ne treba niko da bi mene ovde podiza, ja hoću samo, mogu samo da se podižem, a prosto hoću idem kući, zato sam takva kakva sam. A nisam izmislila ništa. Znači ti još da kažeš da je istina, ne treba izmislila ili šta se dogodilo, da ti kažeš šta se dogodilo, da je izmislila. Ja sam ne treba da sam ulazila, da sam pitala i pre nego što sam ulazila. Čekaj, što je to ostalo da razjaš što je treba pitati? A što ti mene ne razjašiš ovo? Znači, sad tebe niko ništa nije. Ajde, ajde. Vino, ako igra, ti neći ne pošteno. Ajde, reci. Šta se desilo i stvarno svi mi sam... Ja sam rekla, znači ja kad sam ulazila u kuću, znači novinari su me već u studiju pitali za tu priču. Ko odkud ima ta priča? A ne znam, to moraš ti da pitaš tvoje kolege, znači to su tvoje kolege koje su mene to pitale. Mene su pitali neke stvari, Do tačno ili je tačno? Jel ih ništa izmišljala kad sam ušla? Pa to onda ono što sam ja rekao, kad sam uzela, kad je ono... Pa da si tačno sreće ili se ne sreća, ne znam ili zanimljamo, ja? To je to. Pa reci pa tu. Pa neću ti imenje, znači svi imaju... Pa može, reci koje je to pitanje. Reci kad, gde?